Na Trgu Republike prošle nedelje obeležen je Svetski dan džeza. Kiša nije uspela da rastera sve zaljubljenike u ovaj muzički pravac, a mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa gradskim sekretarom za kulturu. Evo, kiša neće uspjeti da spreči održavanje, ovo stvari obeležavanje džeza, odnosno Međunarodnog dana džeza. Nadamo se da neće, pa čak i da počne da pljušti, mi smo napravili ovo i sada može da doprinese samo još boljim doživljaju, prema tome kiša nam ne može ništa. Koliko Beograđani slušaju džez, ili imate neki podatak? Pa nemam egzaktne podatke u brojkama, ali jasno je da svako ko živi u Beogradu vrlo dobro zna da je džez ovde vrlo popularan muzički izraz, imamo dosta klubova, imamo sjajne muzičare. Sad naravno za džezom, kad je džez u pitanju, uvek se kuburi sa novcem, ali Beograd jeste na neki način centar džeza u ovom našem regionu i mi ćemo ovakvim akcijama da se trudimo da on to ostane i da bude još bolji, da džez muzika bude još više zastupljena i u našem svakodnevnom životu, i na televizijskim programima, i u klubovima, i u restoranima i tako dalje. Džez to zaslužuje. Pored džeza vi se bavite i drugim kulturnim stvarima u gradu. Šta je trenutno aktuelno? Pa znate šta, naše ustanove su aktivne, bili su dani Beograda koji su nedavno završeni, bilo je dosta izložbi, dosta manifestacija, Skupština grada kao Stari dvor je bila otvorena, naša pozorišta rade punom parom, galerije rade, biblioteke su otvorene i krcate knjigama, tako da... Zadovoljni turističkom posetom Beograda, vidim dosta stranaca ovde po Knez Mihajlovoj. Pa to nije direktno u našoj ingerenciji, naravno, ali mislim da Beograd iz godine u godinu posećuje sve veći broj turista, a mi će Sekretarijata za kulturu ćemo nastojati da što se nas tiče turističku ponudu Beograda obogatimo ovakvim i sličnim muzičkim i drugim sadržajima, tako da ljudi pored tradicionalnog vida zabave mogu da uživaju u beogradskoj kulturi koja nije beznačajna uopšte. Imamo dosta ambiciozne planove koji se tiču Beogradskog letnjeg festivala, različitih manifestacija koje će u toj navodno mrtvoj sezoni da se dešavaju. Imamo nameru da obnovimo Kapetan Mišino zdanje, ono divno dvorište, Kalemegdan i tako dalje, tako da strpite se malo pa ćete čuti dobar program koji je trenutno u izradi. Biće svašta da se vidi, svašta dobro. Budžet je prazan, nema novca. Je li ima novca za kulturu? Znate kako, kultura deli sudbinu drugih delova društva, tako da novca nema dovoljno. Mi koji se tim poslom bavimo iz kulture, naravno smatramo da ga je premalo, međutim, moramo da delimo sudbinu celog društva, prema tome moramo da se snalazimo i da u okviru datih mogućnosti, nije sve u novcu uvek, nešto u entuzijazmu, nešto u dobrim idejama, nešto u dobroj volji, tako da to nam je što nam, naravno, nije uvek opravdanje novac jeste bitan, ali nije sve u novcu. Evo i ovaj događaj ovde sa vrlo skromnim budžetom napravljen, kao što vidite, izgleda sve jako dobro.